خسرنا. Видео? Сарна. Паш су сладке. А стале су биле зато што Ево и горе. Ево и горе су. А сунчице, опростите. О, јебате, па, скоро је било. Уху! Ово је било... Ово је било дублје него задњи пут. Kaj si ti realan? Da bi. Kaj je bilo? Odvrnula si se, čekaj, imam ja klješta tamo. Kaj se dogodilo? Kaj je trebalo? Ha? Ova torba, otišala mu je pologa mi, ja. Cvajere. Sva sreća, pa mi je alat vozimo. Da, ne znamo će ta klješta biti. Čekaj, ne moraš uopće prešaltati. Ma može. Mogu šaltati, ali ono, skroz je. Meni se to dogodilo. Znači ja sam ti se tak vozio i zapio sam u tipa drugoj, šalto sam i sreću u drugu i tu mi je došla ovakva pomogica. Ja, pa tako sam ja iz druge u prvu sam prošalto, znači sam si bio gušio. Ja neću pričat o polugicama. Bar mogu izvući. Lareh neki. Ide Polaris, jebeno. Brutalno ide. Ovo je malo hardkor. Pa dobro, kaj ne je fora? Malo je hardkor. A kaj ti je hardkor? Kaj? Kaj ti je hardkor? Bježi mi motor jako. A bježi, da. Ne drži baš. Pa drži zapravo bolje neg moj. Znači, ove tvoje gume su ti bolje za ovo neg moje. Kaj da? Da. Jer je tvrdo utabano. Imaš više gripa, sigurno. Pa ne znam, jako mi pleše, stalno ovo idem. Pa mu, a ići će ti uvijek sa bilo kojom gumom. Naporno, a? Koliko je šuma napornija. A je, ali mene je veća fora ovo, po zavojima i to. Ba umrla sam skoro. Oprosti, malo sam se morala odmoriti.